Poštovani sugrađani, poštovani Aranđelovčani, na ovoj preskonferenciji Grupe građana govorit ćemo samo na jednu temu, samo o verifikaciji odborničkih mandata u Skupštini opštine Aranđelovac. U nastavku preskonferencije vidjet ćete kako se i na različite načine verifikuju mandati onih koji su u vladajućoj koaliciji i na kakav i koji način van poslovnika se verifikuju odbornički mandati Grupe građana Pravi put. Tačka dnevnog reda, to je donošenje rešenja o utvrđivanju prestanka mandata odborniku Draganu Rankoviću. Pitam odbornike, ko je za? Doneli smo rešenje sa 28 glasova o utvrđivanju prestanka mandata odborniku Draganu Rankoviću. Druga tačka dnevnog reda je donošenje odluke o potvrđivanju mandata odborniku Vladimiru Munitlaku. Pitam odbornike, ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo doneli odluku i potvrdili mandat sa 27 glasova odborniku Vladimiru Munitlaku. Naravno, u ime Skupštine opštine i u svoje lično ime pozdravljam novog odbornika i želim mu sreću u radu. Eto, vidjeli ste, poštovani sugrađani, kako je na septembarskoj sednici Skupštine opštine u jednoj tački dnevnog reda verifikovana jedna ostavka na odbornički mandat, a potom i verifikovana druga imenom i prezimenom. A vidjet ćete kako su se odbornici, predsednica Skupštine, predsednik opštine i svi, dakle, odbornici oglušili kada je u pitanju mandat Grupe građana Pravi put. To je donošenje odluke o utvrđivanju prestanka mandata odborniku doktoru Radosavu Švabić. Između dve sednice Skupštine odbornik doktor Radosav Švabić je dostavio predsednici Skupštine overenu izjavu da podnosi ostavku na funkciju odbornika Skupštine opštine, shodno članu 46 stav 4 zakona o lokalnim izborima, o ostavci koju je podneo odbornik između dve sednice Skupština je dužna da odluči na prvoj narednoj sednici. Stavljam na glasanje predlog odluke o utvrđivanju prestanka mandata odborniku doktoru Radoslavu Švabiću. Pitam odbornike, ko je za? Ima li neko protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo sa 26 glasova za odlučili da odbornik dr. Radosav Švabić po svojoj izjavi od ovog trenutka nije više odbornik ove Skupštine. Protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Poštujući zakon o lokalnim izborima, dostavio sam svoju izjavu o prestanku svog mandata, overenu u nadležnoj službi koja je za to ovlašćena i to se desilo između dva zasedanja Skupštine i Skupština je naravno po zakonu na prvoj sledećoj Skupštini stavila kao prvu tačku dnevnog reda moju ostavku. Izglasana je moja ostavka i ostavka je tekla od momenta donošenja odluke. Ono što je palo u oči, to je nedostatak rada u daljem procesu Skupštine, jer je sigurno po zakonu trebalo uraditi i izvršiti verifikaciju novog odbornika, kako Skupština bi imala u nastavku svog rada 41 odbornika. Ovako, bez imenovanja novog odbornika iz grupe građana, Skupština je nastavila svoj rad sa 40 odbornika u krnjem sastavu, donoseći razne odluke, što smatramo da je jedan
presedan u ovakvoj odluci, pogotovo ako se osvrnemo na zakon o lokalnim izborima i način kako su ranije smenjivani i imenovani novi odbornici. Stoga smatramo da su odluke koje je Skupština tada donosila nelegalne. Ali u svakom slučaju tražit ćemo tumačenje nadležnih organa iz opštinske uprave ili nekih viših institucija. Ja bih pitala predsednika opštine Bojana Radovića čega se plaši. Ja uvek i iznova postavljam vama pitanja šta da radim, nemam kome drugome, vi ste odgovorno lice ispred opštine Aranđelovac. Vi ćete i na kraju ove imaginarne vlasti, čiji je kraj jako vidljiv, opet kao odgovorno lice biti odgovorni za sve bahatosti, malverzacije, nezakonitosti i mahinacije. Čega se plašite, Bojane Radoviću, mene kao odbornika? Plašite se jedne žene. Zaboravili ste da sam ja ta koja je vas učila kako da sedite pred kamerom, u kom trenutku da pogledate u kameru, kako da držite telo, kako da držite noge i ruke. I neopravdan mi je sav ovaj strah koji ste ovim činom, verifikacijom ostavke, a ne imenovanjem mandata pokazali. Čemu taj strah kada imate većinu, kada imate 26 odbornika, kada imate i te kakvog šefa odborničke grupe, kada imate predsednicu, penzionerku, odbornicu, kada imate sekretara Skupštine penzionera, pa koji drugu platu prima preko omladinske zadruge. I vi svi zajedno u Skupštini se plašite mene. To je već zabrinjavajuća stavka. Ovo što se desilo na poslednjoj sednici Skupštine opštine je verovatno do sada neviđeno, pa mogu da kažem slobodno na nivou čitave Srbije. Šta kaže, predsedniče, poslovnik o radu jedne skupštine? Šta kaže zakon? Da li ste se vi kao predsednik opštine, kao odgovorno lice, oglušili i o jedno i o drugo? Znate li ko su vam i gde su članovi izborne komisije? Da nisu možda u Tadžikistanu pa ne mogu da se okupe, jer smo tačno 7. marta, onako kako mi to radimo papirološki i ispravno, predali i ostavku doktora Radoslava Švabića na mandat i imenovanje Marine Blagojević za odbornicu. Ja sam bar ta koja vam je do sada dokazala od septembra meseca prošle godine na svim pres konferencijama svoja mišljenja, svoje stavove ispred grupe građana Pravi put. Stoga mi nije preko potrebna skupštinska govornica da bi se obratila vama, da bi se obratila odbornicima koji ćute i da bi se obratila građanima Aranđelovca. Ali zaboravljate jedno, grupa građana Pravi put je ušla u Skupštinu zahvaljujući glasovima Aranđelovčana, čiji ste, nažalost, takođe i vi predsednik. Po ko zna koji put ste pokazali strah i vaše pravo lice i nemojte nikada više koristiti onu vašu ustaljenu i milion puta izrečenu rečenicu da se borite sami protiv svih, jer sam ja sada ta koja se ispred grupe građana bori sama protiv svih, ali treba da znate da sam ja neko ko je jako ponosan na to.